Ćao vas i dobrodošli u moj novi video. Danas sam odlučila da podelim sa vama moju kolekciju patika. Zašto? Zato što ja patike mnogo volim i uhvatila sam sebe da sve više i više gledam modele koje bih sledeće kupovala. Tako da sam odlučila napravim prvi deo, a sigurno će u nekoj daljoj bliskoj budućnosti vidjet ćemo biti i neki update moje kolekcije. Nekako kad sam bila mlađa, uvek sam razmišljala, ja ću nositi štikle, ovo ono, a nekako se sve svelo na patike, generalno su takvi trendovi danas. A ja volim i varijacije na temu elegantnih i sportskih, svašta stvarno volim i novu sam raščistila svoju kolekciju, znači toliko sam obuće pobacala ako više nije bilo u stanju da se prosledi nekome ili tako nešto. Tako da ovo što mi je ostalo i što sam htela da podelim sa vama sve što budem mogla da pronađem online ili dalje u ponudi taj model, naći ću i ostavit ću linkove. Ja ću pričati otprilike okvirne cene koliko sam ja šta platila i neke moje impresije, tako da to je to. Neke modele imam malo duže, nešto mi je novije i tako, i krenut ćemo redom koji se zove kako šta dohvatim. Vidjet ćete da imam tri modela tipično sportskih patika. To je meni ono za svaki dan u smislu idem praštati minoru, idem da se prošetam ili za teretanu. Tako da većinu modela kombinujem. Ja sve ove platnene takve patike vidjet ćete perem u mašini bukvalno stalno. Tako da čim se nešto isprljaju ih ubacim u mašinu na ono kao ručno pranje na 30 stepeni i ništa mi ne bude. Žive i zdrave su i milijun puta sam ih prala. Tako da uglavnom tako kombinujem. Uhvatim me pa jedan nosim u teretanu pa ih onda operem pa ih nosim napolje i onda sledeći tako. Uglavnom, prve su Adidas patike, najklasičnije moguće, ovako izgledaju. Ja sad ne znam da li piše training, to je kao neka kolekcija. Inače su ove čiste. Sam vidim da li piše neki model, ali ne, nisam uspela da nađem. Uglavnom, skroz najjednostavnije moguće bijele patike, ovako s ove strane ih okrenem. Izuzetno su lagane, imaju onaj gelasti uložak unutra što se meni mnogo sviđa. Ove nekako ređe nosim zato što sam ih dušu vadila u prošlosti. Uzela sam ih možda pre neke 3 godine u ekstra sportu, čini mi se. Nisu nešto ni preskupe, bilo možda neke 3-4 hiljada otprilike. Sviđa mi se što su izuzetno lagane, prozračne su, jedina mana je što su bijele i što je ovo bukvalno kao filter, tako da bukvalno 2 puta ih obujem i one budu prljave od, ne znam, vazduha, prašine i svega ostalog, jer funkcionišu na foru filtera, a ovdje deo im je prirodno, mislim, prirodno. Šta ja hoću kažem? Ovaj deo mi je od početka bio tako žućkast i tamni, prosto takav je model, ali su izuzetno lagane, udobne i super se kombinuju. One su mi super leti na neke hladinice i tako neke varijante, skroz jednostavne, znači ništa spektakularno, neću mnogo da vas davim sa njima. Sljedeće su, ova dva modela sam uzela početkom prošle godine, da pre nego što je krenula cijela ova situacija, uzela sam ih odjednom. Ove su prvo Nike model, one se zovevo nešto Tanjun, jer znam da smo se Jovana i ja smijale zato što ona mene tako zove, ne pitajte zašto mi imamo tako retardirane nadimke, tako da ove su te patike, mnogo su udobne, imaju nekako gelast ovaj uložak i ceo ovaj đon je premekan, niko uopšte ne izgledaju tako na prvu loptu, izuzetno su udobne, mnogo mi se dopada boja zato što je nešto pastelno, nije ni rose, nije ni lavanda, nešto između. Ne vidi se sad toliko na kameri boja kao što je uživa, ali jako zanimljiva. I ovaj znak je onako holo uživo, nekako je siv, pa sad se presijava na zeleno, ljubičasto, plavo, onako raz nekim momentima. Tako da su dosta jednostavne, ovako naprijed izgledaju. Dosta su jednostavne, ali su nekako zanimljive. Isto mnogo volim da ih koristim, one su mi iz te edicije sportskih patika. Inače, ove su mi 40, ja inače nosim 39-40, zavisi. Ove su mi 40,5, a Adidas su mi, ja mislim, ove su 41, ja mislim. Da, 41 i jedna trećina. Imam još jedne Adidas koje su isto, mislim. Ove su 39 i jedna trećina. Tako da ne pitajte me. Zavisi od modela. Ja stvarno ne znam da podam sebi broj, ali kažem, imala sam u jednom trenutku bukvalno obuću od 38 do 41. Tako da, to vam je to. Uglavnom, ove patike sad i nisu baš u reprezentativnom stanju. Zato što sam ih jutros nosila, ali nema veze. Model, nisam sigurna kako se zove, ali probat ću da ih nađem. Obožavam ih, zato što su prije jednostavne. Malo su ovdje dublje, ne znam koliko možete da vidite, onako su kao čarapa. Znači, tako deluju prljavo na kameri, oprostite, nisu toliko prljavo uživo. Uglavnom, preudobne su, ovaj deo je jako mekan, prelagane su, imaju ovaj tanak đon, mnogo mi se dopadaju, su tako kao čarapa i ove su uglavnom patike sve za lepo vrijeme ili za teretano, zato što ne daj Bože kiša da vas uhvati u njima.
Predobre su, sviđa mi se što su crne, imaju ovaj ovde detalj, napred izgledaju ovako, stvarno su mi fantastične, fantastične. Toliko su mi bila super da sam na kraju rekla i Pavlu i on je kupio muški model koji je isti, samo su na muškom modelu ove štraftice bijele. Za svaki dan, za sve prilike, odlično su je crne patike, obožavam. Crne patike sa bijelim đonom, to vam je moje omiljeno. E sada prelazimo na ove neke malo elegantnije modele, ajde tako da kažemo. Prve su mi ove, koje su dosta starije, imam ih jedno 3-4 godine, mislim. Stari 3. To su Puma Basket. Njih i dalje možete nađete, s tim da su one sada baš jeftine, mislim da za neke 3-4 hiljade možete da ih pronađete, nekad možda i manje. Puma patike kada su se pojavile, znači ovi ovako modeli, bile su preskupe i meni su tad bile simpatične sa ovim svilenim pertlama, ali nekako mi je bilo previše da dajem, ne znam, 15 hiljada na takav model, jednostavno nisu mi vredile toliko u tom trenutku. Mnogo ih volim, dušo sam im izvadila, mnogo mi se dopadaju zato što su čvrste, ovako su lako da imati u raznim bojama, imati od raznih materijala. Meni su lakovane nekako bilo super zato što su mi bile potrebne patike za, na primjer, proleć, jesen, tako kad je kiša. Najveći test su imala u Londonu kada sam bila, kada je pljuštalo prvi dan i bilo odvratno vrijeme, ja sam njih nosila i bila sam 100% sigurna jer ne puštaju. Jako su udobne. Nisu toliko savitljive jer im je dosta krut ovaj đon, ali s obzirom da su lakovane patike nikada me nisu nažuljale ili napravile neki problem. Uz njih dobijate i one pertle koje su kao od materijala, ali ih ja ne koristim, nekako su mi ove svilene mnogo lepše i super su mi zato što su udobne, a možete da ih nosite na primjer na haljine neke, možete da obučete sako i ove patike da uzmete, meni to stvarno super izgleda i neku košuljicu, ja takve kombinacije volim. Ove su 40. Eto, jedino što mi se kod njih dešava, pošto imam jako, jako, jako usko stopalo, dešava mi se nekako da mi uvijek spadne čarpa u njima i to me obično nervira ako nema onaj prejak klastiš, jer nekako ne znam, ne znam. Nisu, kažem, najsavjetljivije, ali nije nešto što mi smeta. Ne znam što bi ovaj prečudan zvuk, nešto komšije rade. Uglavnom, volim ih mnogo, mnogo ih nosim i koristim. Onako, nekad zaboravim na njih pa ih se ponovo setim, ali stvarno za sve prilike su mi odlične. Posebno kažem tako za putovanje, kad je nestabilno vreme i to tad ih nekako najviše koristim. Sljedeće patike su patike koje sam uzela krajem prošle godine i mnogo ih volim i mnogo, mnogo mi se sviđaju. Totalno su drugačije od svega što imam. Izgledaju ovako i nosila sam ih juče, tako da su malo prljave, izvinite. Uglavnom, brand je Steve Madden ili Maiden, nisam sigurna kako se izgovara. Uzela sam ih u Fashion & Friendsu i bila su u nekom super sniženju. Mislim da mi je regularna cijena bila oko 17.000 možda, ja sam ih platila, čini mi se 8, tako nešto nisam baš sigurna. Steve Maiden meni ima predivnu obuću, stvarno imaju mnogo lepe modele i patika i sandala i štikli, znači stvarno imaju mnogo lepe modele, tako da čisto onako pratim neke njihove akcije. Broj su 39 i to sam bila baš srećna što sam probala, jer mi 39 su mi mrvicu veće, ali 40 su bila ogromna, 38 premala. Predivne su. Jedino što ove patike nisu baš toliko za leto zato što su nekako dosta debele. Mnogo mi se sviđa zato što imaju ovako debel đon, možete da ih nosite i zimi u svim mogućim opcijama i sportska varijanta i neka elegantnija i sviđa mi se sklop boje. Prosto na sajtu kad sam ih videla oduševile su me, a nisam fan ovih ovako patika. Sviđa mi se što imaju i crnu, i ovu neku bronzanu, zlatnu, i krem, i ove pertle su mi probilo kao zašto sa štraticama, ali su mi, ne znam, zanimljive. Ne, uhvatilo me nešto sa tim čankim patikama, prije mi se ošto nešto taj trend nije dopao, ali ove su mi toliko bile lepe da sam bukvalno odmah otišla da ih uzmem. Stvarno su mnogo dobre i preudobne su, to je ono što mi je najbitnije, stvarno su preudobne i ništa im se nije desilo. I baš sam ih intenzivno nosila, iste su kao prvog dana, nigde se nisu ogulile i savijale ili bilo šta, a ja nisam nekako najspretnija osoba, ja obično John patika urnišem jer ne znam nešto, čudno hodno očigledno. I za kraj imam najnovije patike, mislim kao letnje patike iz espadrile, koje ste mogli da vidite u haul videu, tako da vas neću nešto mnogo daviti sa njima jer ih nisam nešto mnogo ne nosila. To su ove replay patike kao espadrile. Ja ovakav fazon obuće mnogo volim, kažem nisam ih još nosila kao napolje, nosila sam ih malo po kući i zaključila sam da su mnogo dobre jer je sve ovo obloženo i nekog postavljeno, tako da su mnogo udobne. Ja to volim jer me obično obuća nažulja baš tu. S ovim ja to nisam imala problem, sad kad sam probala, sad vidjet ću, kažem, nisam ih još nosila, tako da nisam možda merodavne. Uzela sam ih sad skoro u Fashion & Friendsu, bio je popust neki 20% na novu kolekciju.
I one su bile, čini mi se, oko 5-6 hiljada, sad sam i zaboravila, ali uglavnom su bile sniže, mislim, puna cijena bila 8. Tako nešto, nisam baš sigurna. Imate zlatnu varijantu, bili su dostupni svi brojevi, tako da i dalje možete da ih kupite. Jako su kvalitetno određene, Johnny mi je baš nekako težak i to mi se sviđa, jer obično obuća koju imamo kao plutu, često ovo nije pluta, nego ovaj kao, ne znam kako se materijal zove, izvinite, nekako brzo strada takav đon, ali ovdje mislim da to neće biti slučaj. Meni se sviđa što su crne i što imaju šljokice koje su protkane, tako da nisu one šljokice što onako opadaju po prstima i svuda oko vas, nego su te sjajne niti. Lijepo su baš ovaj, određeni, mnogo su mi bile slatke, tako da jedva čekam leto da ih nosim, nekako sam ih zamislila na milion i jednu kombinaciju. To bi bilo to. Ja mislim da ništa nisam zaboravila. Kažem, toliko sam očistila svoju kolekciju i spremna sam za sve nove modele koje ću kupiti. Tako da, u nekom doglednom periodu ću vam sigurno snimiti i neki update te moje kolekcije. Inače, nisam neka osoba koja voli da ima previše stvari i ne volim da kupujem stvari koje neću nositi. Tako da, obično imam manji broj, da li je to, ne znam, haljine, cipele, šta god. Ne volim da imam previše i da to ne koristim. Obično ako nešto ne koristim više ili prosledim dalje ili bacim. Ako već je do toga došlo, ježim se od preogromnih kolekcija svega. Jednostavno, ja sam takva osoba i mnogo bolje funkcioniše kada imam manje komada koji su mi stvarno voljeni, dobri i ono, provereni 100%. Eto, to bi bilo to. Nadam se da ste uživali. Pišite mi obavezno koji su vaši omiljeni modeli. Kažem se svašta, nešto imam na viš listi, pa ono, nadam se da će ići jedno po jedno. A mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao se!